Ćao ljudi, u današnjoj temi pričamo zašto ne možete da prekinete da jedete slatkiše i šta možete učiniti po tom pitanju. Recimo da odete u restoran i poručite glavno jelo, a kada stigne vi ne možete da verujete kolika je porcija. Nekako pojedete i onda dolazi konobar koji vas pita da li ste za još krompira ili još pirinča i vi ga gledate u fazonu pa ovo je normalno. Sa druge strane, ukoliko konobar dođe i ponudi vam dezert, vi ako ste potpuno siti, vi ćete taj dezert ipak pojesti. E sad da biste shvatili šta se zapravo dešava, daću vam par ovakvih primjera. Recimo, pre nekih 50 ili 60 hiljada godina, vi odete u lov, uhvatite neku divljač i vučite je do pećine. Vi ste na lov, na kretanje, na nošenje te životinje, hipotetički recimo sagoreli nekih 2000 kalorija, a ukoliko pojedete celu tu životinju, unećete 2000 kalorija. Prvo, 2000 kalorija iz mesa je prilično puno, veoma je teško za varanje, dok sa druge strane visokokalorične namirnice sa velikim procentom šećera i masti nude daleko više nabijenih kalorija, a u današnje vreme, nažalost, i bez ikakvog rada, odnosno ne morate ni loviti ni kopati, što bi se reklo. Gde je upravo hrana koja je puna kalorija, šećera i masti? Pa upravo razni dezerti. Da se razumemo, mi smo evoluirali na ovaj način prilično kasno i tek kraći period, ukoliko pogledate celu istoriju, imamo konstantnu dostupnost hrane, dok je, recimo, u toku cijele istorije situacija bila potpuno drugačija, odnosno nikada nismo znali kada će uopšte biti sledeći obrok. Dakle, u suštini to što skladištite masne naslage i što priželjkujete uopšte visokokalorične namirnice, to je samo jedan od mehanizama koji nam više nije potreban, ali kao što sam rekao, veoma kratak period u pitanju, tako da se mozak još uvijek nije dovoljno brzo adaptirao. Tu dolazimo do druge stavke koja je verovatno i daleko bitnija, a to je uticaj slatkiša, odnosno uticaj šećera na mozak. Svi znamo koliko se dobro osjećamo kada pojedemo nešto slatko. Kada pojedemo, recimo, sladoled, aktivirat ćemo receptore na jeziku, odnosno na te kvržice koje se zovu papile, će poslati signal mozgu gde će se aktivirati nagradni sistem. Taj nagradni sistem se u suštini sastoji iz niza električnih i hemijskih putanja koje se kreću kroz mozak i kojem naravno će veoma prija i želi da ga ponovi. Sa druge strane, taj isti sladoled kada pojedemo, on će stići do želuca, kada se obavi varenje, stići do crevne flore gde se šalje signal mozgu da ste puni ili da trebate recimo da izlučite još insulina kako bi se regulisao skok šećera koji je izazvan sa tim sladoledom ili bilo kojom drugom poslasticom. Osnovna hemikalija ili neurotransmiter na koju utičete kad jedete slatkiše ili generalno neki šećer je dopamin. Recimo brokoli nema gotovo nikakav uticaj na lučenje dopamina, pa samim tim i nemamo neku preteranu potrebu za njim. Ukoliko pojedete obrok koji sadrži zdrave namirnice, bez prostih šećera, nivo dopamina će skočiti, ali samo donekle. A ukoliko sledeći dan ponovo pojedete isti obrok i ukoliko opet iznova jedete isti obrok, lučenje dopamina će biti sve manje i manje i na kraju će lučenje biti gotovo zanemarljivo. Zato što mozak voli da unosite različite nutrijente jer se na taj način osigurava da ćete uneti sve potrebne nutrijente. Šta se dešava ukoliko umesto tog zdravog izbalansiranog obroka unesemo obrok pun šećera? Ukoliko ne pojedemo veliku količinu šećera odjednom, efekt će biti sličan kao i da smo uneli neki izbalansiran obrok kada je u pitanju lučenje dopamina. Ali sa druge strane, ukoliko unesemo šećer u velikim količinama, kao što je to slučaj sa većinom industrijskih namirnica trenutno na tržištu, nivo dopamina će biti daleko veći, odnosno stimulisat ćete daleko više taj nagradni sistem. To je upravo razlog zašto narkomani postanu narkomani, odnosno njihov nivo dopamina se luči daleko iznad onoga koliko bi telo lučilo inače i koliko nam je optimalno. Sa šećerima nije slučaj u tolikoj meri, ali kao što vidite po porastu gojaznosti zaista imaju veoma bitnu ulogu. Šta vi možete da uradite generalno što se tiče zavisnosti od šećera? Sećate se kako sam vam rekao da mozak voli da unosite različite namirnice jer na taj način može da obezbedi unos različitih vitamina i minerala, odnosno svega onoga što mu je potrebno. Upravo proteini i masti će vam pomoći da smanjite glad i želju za slatkišima, takođe i ugljeni hidrati. Vlakna će usporiti varenje, stabilizovat će vam nivo šećera u krvi i unos svega ovoga u suštini, zahvaljujući unosu svega ovoga postižete izbalansiran obrok. Da bi preduhitrili želju za slatkišima, najlakši način je da spremite obroke unapred i da izbacite sve slatkiše iz kuće. Nemojte se izvlačiti na decu jer ni deci slatkiše ne donose zaista ništa dobro. Dakle, planiranje unapred je jedan od odličnih načina kako možete izbeći unos slatkiša ili nezdravih namirnica. Drugo, veoma je bitno da spavate dovoljno. Ukoliko spavate manje od 7 sati, velike su šanse da će nivo grelina biti veći, samim tim bit ćete nervozniji i daleko ćete biti podložniji da pojedete nešto slatko. Treće, ali najmanje bitno, jeste hidratacija.
Ovo je jedna od najčešćih greški koju viđam generalno i radu sa klijentima i inače. Često zbog prevelikog unosa kofeina, odnosno kafe, i smanjenog unosa vode dolazi do ometanja apsorpcije ključnih minerala i kao što sam rekao, telo je zaista potreban balans kako bi ono pravilno funkcionisalo. Sa druge strane, ukoliko želite da smršate, adipociti se pune vodom kada se prazne masne kiseline, a ukoliko ste dehidrirani, odnosno ukoliko nemate dovoljno vode u telu, sa čime onda može da se zameni. Četvrti način, nađite zdraviju zamenu za te vaše omiljene slatkiše. U današnje vreme postoji toliko profila na Instagramu koji se bave isključivo postavljanjem zdravih namirnica i različitih recepata. Iskoristite to jer mnogi od njih su čak i lepše nego te nezdrave verzije koje vidite u prodavnici. Pripazite koji zaslađivač koristite jer aspartam, saharin, sukreloza recimo mogu još dodatno povećati želju za slatkišima. Ukoliko znate još neki način kako se može suzbiti želja za slatkišima ili imate bilo koje pitanje, slobodno možete ostaviti dole u komentaru. Nadam se da vam se svideo video i veliki pozdrav do sljedećeg.